Dobije boju. Da. Čime premožeš, tako ostaje. Ali dodaš gustu, ne redko. Da. On je taluk dole, samo malo. Dan ljudi, došli smo ovde. A ono što ćemo danas da radimo jeste to da smo prvo malo počistili tu dole, da imamo mesta na čega da šetamo i to. Onaj, u svakom slučaju, vi koji gledate ovaj video, imat ćete ceo video na kraju dana šta smo sve uradili. A ovaj, sada ću vam otprilike kažem šta ćemo da radimo. Kao na primjer sad ovde imamo ove drvene stubove koji su popucali, izgitovali su se, ali ovaj git jako svetao i onda kada se sve to izlakira, opet se nazire ta bela boja. Ono što ćemo da radimo sad jeste to da šmirlamo. Šmirlamo sve tako što vidite to, dodatno se gituje drugim gitom i ostalo sve što treba da se uradi, da se sve treba da se izmatira, prešmirila, kako bi se opet farbalo kao unutra, tako i iz polja, a ima podosta, braću. Evo ovde odavde počinjemo ove grede, trebaju sve da se onaj prešmirlaju, kao i vrata i ostala stolarija koja ima dosta i onda ide gitovanje. Prvo smo malo počistili, čistimo ovu prašinu, evo tu moja draga to rešava. Otvorili smo koji prozor da uđe vazduh, ovaj, kao što vidite, lepi prozori. Samo treba da se šmirgla, evo je pauk jedan, mnogo paukova ima. I velikih, i malih, i debelih, i tankih, i velikih, a tankih, i velikih, i debelih. Ovdje imamo jednu, kako se zove ovo, gde ćemo da šmirlamo? Skelu, imamo skelu, i ovaj, da. Nije zatvorena firma, ovo nije preko firme. Ovo je našoj dragoj sestri. Se nam stop dere, nemoj da snimaš, nemoj da snimaš. Pijemo kafu sad ovde trenutno. I to, i onda krećemo sa... Ja ću da šmirlam sa... Borujem kako se zove mašina. Ovde je. Kako se zove bre ova... Šlajferica. Ne, šlajferica. Brusalica, sa brusalicom imamo onaj krug za šmirlanje. Sa brusalicom ćemo da šmirlamo to što ste videli. Prvo ćemo unutra sve ošmirlati i onda i mašinski i ručno, onda trebamo gitovati, opet šmirlati i onda tek može unutra da se farba. Isto to sve treba i napalje. Dobro da će, ja mislim, još malo krenuti hladnije vreme, a? Kako kreće hladnije vreme? Da, u svakom slučaju, prvo unutra pa onda napolje. Krenuli smo ovde gore da šmirlamo, nemamo svijeti najbolje sad zbog svetla, ali krenuli smo tu gore da šmirlamo. Sada ovde, na ovom delu, skidemo ovu kurpenu, sud okolo, pre nego što... Mislim da ovde nema šta da se šmirla sa ovom, ovde vidite dole. Više ne znam srpski, brate. A moja žena se samo na hrvatski priča i više ne znam kako se kaže na hrvatskom ova mašina ovde, kako se zove? Vrtelica? A, bruselica. E, više, ona zna kako se kaže, ja ne znam. Ne znam što mi je teško u posljednje vreme da zapamtim to bruselica. Ovde ću morati isto sa bruselicom da sve, kao što vidite, da skinem i da šmirlam. Ovo su, ovo je isto Steva gitovo sa bojom u koju ubacio slonovu kost boja. Vidite nas to sad liči i to debeli sloj. To sve moram da šmirlam i onda sa onaj, sa drugom bojom da, a vidi se i ovde. Će morati da se farba. Pa, stoga sam sad vas pozdravio. Vidimo se uskoro, ja se izvinjam, kada budemo odradili
sve to šmirglali. Pa ću vam pokazati kako će izgledati, kako izgleda sad, a kako će da izgleda kad budemo prešmirglali. Mogu ja da slikam dok snijem, a? Da nemamo svetla, bolje. Pa ne, može. Ali kao što sam rekao, sečemo ovog put penu ovde. Ne smeta kad se bude... Koliko je pao, boga, tima. E, ti ćeš meni drosnut, ajde. Približi si to tamo. Čekaj, evo ga to. Tako ćemo i sve ostalo da uradimo. Eto, čisto vam pokažemo šta tačno radimo, da ne bude kao ono... Samo snimaš, a ništa ne radiš, boga. Tako. Ovde nema šta, samo malo dole. I kakvi ima moj veliki, a boga ti vidi ga. Zove se Mičko. Kao Mičko piše na Instagramu. Sad idemo ovako. I ovako. A ništa bez prsti udaće. Nešto me žena čudno pogledala. Ali... Da snimim sad to kako ste uradili, a? Da, da. Mičko. Ajde ćeš da nam kažeš šta ti to sad praviš tu. Pitu sa sirom? Neću. Nećeš, dobro. Morat ćemo da gledamo. Ovdje imamo, ja mislim, če vidimo šta je ovo. A ovo je prašina. Ovo je prašina. Bez lepka radimo. Bez lepka? Da, samo ćemo lak. Ili imaš i brašno malo? Da imam. Da imamo. Ovo je već nešto bolje. Da, ovo je brašno. Prestam se tim da pustimo, molim. Pa da vidimo, ako zapuši u nos, onda mora da je dobar git. A ovdje imamo lak za čamce. Tako da ćemo mešati lak za čamce sa brašnom i sa ovim bre, piljevinom i brašnom. To je slična neka boja. Ovaj, kako bi se boja bolje primila. A ovo ovdje će bude vezivo. Znači, to je ta boja kad se pogleda. Se namaže. Da. Znači, s tim gitom ćemo puniti sa ove debele rupe. Da ima te lopke, znači, ovdje. Još one lopke. Ovaj? Ovo je nešto tamnije. Da, to je ta boja od ovoga. A nemoj i odmah da namestiš puno. Neću. To je ta boja, a? Znaš šta, jel hoćeš da isklezni malo piljevinu? Jel ne treba da dodamo ovo brašno sve ovde? Mislim da je dosta. Vidiš? To je ta boja. Vidiš? Da, vidio sam. Ništa, ovako ovde će sve brašno, evo ovde ćeš da namisliš bit u ovo. Ili imam poklopac za ovo? Imam. Ovde ćeš staviš toga, ja ću ovo da promješam sad. I onda ćemo da stavimo... To zajedno sa jednu šaku, dve ove prašine i onda ćemo to... Može i voda da se ubaci. Znači voda, taj git, to je taj lak za čamce. Da malo pomiješam taj lak za čamce da dobijem da je ovo. Pomešaj sve zajedno to. Tako. Možeš da to je brown boja neka. Ne, sa tom smo i farbali jedan. Sigurno? Da. Znam, to boli. Dobro, ovdje sam izmešao brašno i
piljevinu. Da. To je ta boja, znam, sjećam se prvog prozora tamo, kako sam ga još mirgala, ali nas vam ga i ofarbala. Da, ovdje ćemo ga namestimo gito. A vidiš, ista boja. A ovdje možeš da umiksaš to. Trebalo bi malo vode da sipamo, isto. Čekaj. Samo treba jedan što. Treba će još. Sipaj slobodno još to, nećemo vodu. Sipamo karamelu. Karameli? Basta. Da bude malo tvrđi. Da, da. Znači, treba ti još ubaći još ovoga. Neće. Ili neće. Sad ćemo vidjeti. Sve da vidimo, samo malo duže. Da, to je to otprilike. Da. Da. Tamo kad budem još ušmirglao, to će biti ta boja. Čekaj, kad se pređe preko ovog belog, primi ovu boju. Ostaje malo. Ma da. I mislim da neće ni trebati da se ovo šmirla sve toliko. Vidi kad se ovo stavi, dobije tu boju. Dva puta kad se pređe, to je to. Ne, morat će malo da se ušmirla. Ima puno. Ali definitivno je drugačije nego na primjer ovdje. Tako da, dobar git. Da. Tamo kad ga budemo onaj ušmirglali, bit će tako. Nemoj da praviš soli više. Nuši sajim. Nuši sajim. Isto, ja ću sada krenem da šmirlam. Sad ćemo da ovaj stup ovdje malo šmirljamo. Da vidite to i to kako se radi. Mislim kako ja mislim da se treba, a vidjet ćemo da će biti dobro na kraju. Uš, ja možemo sve planke da bacimo. Izgleda, a kako će da izgleda sad kad budem to malo skinuo. Ovdje sam skinuo. Sad ću ovdje da vam pokažem kako će da izgleda. Evo da, da ću da snijem. Yeah.
Idemo dalje. Garu bre, nemoj samo jedeš. On tri puta, sad ću ti dođem tamo. Sad ću ti dođem tamo, nemam ti vrata. Grožđe, pivo, margarin, sve imaš ti tu bureka, a? Voda. Gde je sakrila pivo? Nos ti se iskrivio, bre. Što se smeš? Kako pivo? Ti jedeš hleb i bureka. Ovo prvi put vidim, brate. Ono fazonu, daj bureka da jedem leba. Ovo burek i leba prvi put vidim. Burek i leba, ba. Mi smo juče doći, međutim sam predložio da dođemo danas, jer je oblačno i toliko toplo, možemo više raditi. Ja sam se probudio ujutru rano, još u 4 ujutru da krenemo u 6, ali majstor Steve je zaspao, pa smo došli sad. Ono što radimo, čisto da napomenem, jeste to da sa ove ovde stolarije sve što vidite skidamo, šmirilamo, gitujemo. Ja sam počeo ovde, da ovde sam stigo i skidam ovde ovaj i to belo. To je bilo izgitovano s nekim gitom, ali vidite kako je to opet popucalo sve. Sad sve to treba da se sredi. Agi je ovde namestila git. U istoj boji, ovo drveto, vidite ga. Da, ima lepu boju. Kao jabuka kad odstoji. Evo je ta boja. Ovde sam ja malo nanao do gita da vidimo kako će izgledati ako se ne ušmiruje sve i poprilično dobro sakriva boju s obzirom da je gita, ne farba. Tako da, biće sve dobro. Idemo dalje da radimo. Uživajte u nastavku, ljudi. Lajkujte video, subscribeajte se. Pomoćete nam mnogo sa tim. Opet jedeš. To je to. Stavi flašu u sto. Vidim te. Vidim te. Stavi to na glavu. To je to. Vidiš, ono što kažeš, stavi kesu na glavu i rokaj. Ovo sama stavi. Evo je, ti burek. Moli me da jedem. Ne snijem tebe, snijem burek. Moli moj burek da ga jedem. Gdje je tvoj burek? Vidi. Što se opet jedeš? Samo jedi ti polako. Vid, pa ne možeš ti mene pogoni doći što se odbi od mene. Pa, biš tamo, pa ćeš da jedem. I piješ. Ajmo, ajmo. Da plaću. Mir. Moli me. Prijavit ću te. Dosta. Pa vidi, Kerove si uzbudila. Mir, dosta s tim tučnjavom. Neću te snimati više. Prestani. Dobro, prestani sam. Ćao. Kaži čao. Evo ti, čao, me više da sa tim snima, nije. Evo udara me. Neću više, ajde, dobro. Uradio sam celu ovu stranu ovako. Do gore. I ovo do kraja. Ovaj ovde deo sam ušmirilao. Ovaj deo tu. I sa ove ovde strane. Ovaj deo ovde.
E sad treba ovaj deo još ovde i ovaj oni stub je gotov i onda treba ovo gore i onaj tamo deo. Tako da, znači, bukvalno ovaj stub samo još ova strana i gotova su oba stuba i gornji deo tamo. I onda prelazim na ovo ovde i onda na ono tamo. Dobar, dobar. A imam i ovo ovde. Znači, ovu stranu i ovu stranu. Ali vidite kako izgleda to kad se sad skine, mnogo lepše. Nema onog belog. Takođe, ovde smo ovaj, skinuli ovaj stiropor, ovaj bre, purpenu. Smo isekli. Ovde ostalo malo, nisam primetio. Ovde gore sam prešmirglao, ali izgleda da nije dobro, da ću morati opet. Zato što je baš belo. Sad ne znam od čega je belo, da li je belo od šmirgle ili ne, ima još tu da se skida malo. Dobro, to može i ručno. Da. Vam obrišem znoj sa čela. Da, ovo je sad belo od šmirgle što je drvo. Treba da se pređe. I ovo tu gore sam sve skinuo. Na ruku je ravno, sve je lepo, glatko, ali ove što vidite kao resice, tu se malo drvo krenulo da pali. Što se neće videti kad budemo krenuli sa ovaj gitovanjem. I evo ovde što sam izgitovao samo preko ovog belog, pa se belo ne vidi. To će lepo biti pokriveno. Ti, Agi, sad možeš da gitoš ovaj stub odade do gore i na onu stranu i ovde, ili sačekaj da završim još ovaj stub i onda ti je ovo slobodno. O. Jer pa mora, za tamo ću pomerim klupu i onda ćeš ti imati mesto. Ovo se pali na burku. Vidite tu. Malo pre, dobro da sam, ovo mi stalo ovako, bukvalno tu na video, ja nisam nadal da će se upali. Čim budemo struju, bude sam držao čvrsto, sam navikao da se to dešava. Tako da pazite nekad kad koristite tuđi alat ili nebitno, uvek ovo čvrsto, nikad dole i onda upalite, ono će nekad samo da probam. I ode! I da budete spremni na šta god da se desi. Pa čak i ako je šmirgla, ako slučajno malo zakačite, a ona se vrti, ona će joj bum, onako. Zato možete da držite čvrsto, to slučajno možda odleti, a ona je uključena, nije na dugme, i kš, odmah Scarface boja. Ima se nastavku. Ne da snimam, bre, pre posle. U nastavku, ove grede koje sam ja ušmirlao, sve vidite, skinuo sam sve gore, git, ovde nema. Ovo što je belo, to je zato što se ošmirglalo, a bio je jedan sloj već ofarban. Takođe, ovu gredu sam isto sve prešao. Vidite, bela je puna prašine. To se treba se obriše. Sve i može da se gituje. Ovo ovde sam, ovo tu sam. Sad sam počeo ovu stranu ovde da skidam.
ostalo ovaj stub, ovo tu i ovo ovde i onda ovo sve na tamo je gotovo što se tiče stuba. A ovde sam teo da vam pokažem otprilike kako izgleda kada smo skinuli ovo. I sad kada smo izgitovali novim gitom, uzmite obzir da ovde treba još da se ofarba ovo. Tako da će se stopiti ova boja sa ovom ovde jačom. Znači drugi put kad bude došla ovde boja, bit će nešto kao ovo ovde. Tako da, znači bit će tamnije u svakom slučaju, neće biti ovako. Ne znam zašto je majstor Stevo uopšte stavljao ovu boju ovako puno. I što je čudno, neko je tu, ovde ima i pur pena u ove velike rupe nagurana, pa onda se dešava da ovo, vidite kako je mekano. Sad ne znam da li ovo sve da se vadi napolje, što bi bilo bolje, i tek onda gitoje vidjet ćemo. I naravno imam celo ovu drugu stranu. Da, čudna stvar je ta što je ovo ugrađeno bilo tokom zime. I sad šta se desilo? Kako se ugradilo tokom zime, verovatno je, a bilo je ofarbano dva sloja. Užas, pa je užas. Bilo je ofarbano dva sloja, desilo se to, i ovde mora isto da se šmirila, desilo se to da pur pena koja je napolje na toploti. A šta još kažem, majstor Stevi, ona na vruću, na tu toplotu krene da se skuplja i onda, vidite ovaj razmak ovde, i ovaj gore, bukvalno tu gde nema kajla, tu se ragast otvorio, znači kao što vidite. I sada, ovo kada se zatvori, ove ovde, tu, uopšte ne mogu da uvate bilo šta i da zatvore, vidite. Raširio se ragasto, vidite, naziru se ove. Onda je kažem majstor Stevi da je mogao već kad je, kao što i ovde gore, vidite. Ovde gore je uradio kako treba, ima i sa desne strane, ti ova kajla i gore, takođe i ovde. I tu se ništa nije razdvojilo. Dok ode dole, kad je radio, on je ovde stavio samo jednu, on je ne držića, evo ispala. Ovde treba još jednu, i onda se ovo ne bi razdvojilo, isto tako i ovde. Ima dosta propusta što se tiče toga, ali ovaj, sredit će se. Tačno se vidi ovde kako se raširilo to. A sad je on stavi odmah, kao što stavi ovde, ove kajle, ovo se ne bi desilo, što ja njemu i kažem, a on nešto tu počeo da levo desno da filozofira, što bi se reklo. Znači, od te toplote silne, a ugrađeno je ono kad je bilo hladnije vreme, pa je došla zima, i onda je došla toplota, počelo je ovo tako jako da se suši, da je ovde trebalo da dođe isto jedna kajla i onda to da se ne razdvaja. Ovde trebalo da dođe isto kajla i onda ne bi puklo ovde. Znači svuda gde nema kajle, tu je i tekako, mislim i same grede od te velike vrućine, vidite na ovu stranu uvek je sunce. Od same te ogromne vrućine, sve od te toplote, i zima što je bila, stolarija je pokupila vodu, jer je padao sneg, kiša non stop ovde curala, nije bio oluk ništa, i sad bukvalno vidite. Ja sad razmišljam kako može za jednu zimu da se ovako uništi stolarija za godinu dana, pa šta će onda biti za više? Zato, kad se farba napolje, ne može da se farba sa ovom farbom kao što su gospoda htela, već je morala da ide druga boja, kako sunce, ovo je bilo ofarbano dva sloja. Ali vidite, ta farba nema nekog efekta protiv sunca i zaštite, znači trebala je farba sa UV zaštitom koja je masna, a ne ova farba koja ima završni sjaj, koja na kraju ništa ne pomaže
a niti čuva drvo da se ošteti. Sad ova lajsna, vidite, ona tu je curila kiša sve i ta farba koja je tu bila, koja ima taj sjaj od sunca, onako, i kuki pao, bogate. Ta farba od sunca ispuca i ništa nešto ti drvo i onda se to desi kao što vidite ovdje. Ovdje isto curila voda dok se nije stavio lim i oluk. Mnogo se oštetilo sve. Isto se može vidjeti ovdje. I ova sama greda. Popilo je toliko vode da što nismo mi stavljali da je posijela. Zato mislim da trebaju ljudi slušati savete majstora. Znaju valjda oni koja je boja bolja za spolja, koja za unutra. Dok unutra kad se pogleda, unutra se to nije desilo. Unutra se lepo i onako zdravo. Dok opet napolje, nije ista priča. Tako da napolje kada šta god da farbati, šta god da je od drveta, treba ići neka masna boja, sandolin, a ne, evo, ovo se dešava kada dođe farba koja ima završni sjaj. Kako ono krene da se ljušti? To je problem. Znači, napolju nikako farba koja ima završni sjaj, nego neka mat boja, masna boja, po meni neka brown fora. Može i ovako bezbojna, ali sa UV zaštitom, obavezno. I sve ono ostalo što je potrebno za sunce, da je to spoljašnja boja i da zaštiti drvo kako treba. A također ne treba nikad ni žuriti. Ovaj lim i krov je rađen naknadno. A da je bio odmah tu, verujem da se voda ne bi toliko slivala na stolariju. Onda sunce ne bi toliko grejalo i to mokro drvo. Vidite, čak i unutra ovde ovi stubovi su ispucali. Da je bilo unutra. Zamislite koja je temperatura napolju kad izađe sunce odande i ceo dan prži. Ono, kad sunce greje na onaj auto, na haubu, možete ispeći jaje. A ne može ni drvo da izdrži takvu temperaturu, pogotovo kada se ofarba sa bojom koja nije toliko otporna na sunce i toplotu. Evo, ovi stub je lep, ne ispucao dok. Ovi su ispucali užasno. Onda su oni tu nešto gitovali, više su naneli gito ovde sa strane nego u rupe. A to su velike temperature, zato je trebalo da se radi baš kad je vreme onako malo hladnije. Nekada dođu baš kiše i sneg i ostalo, nego ono, kraj leta, da to ima taman vremena do zime da se lepo osuši, ofarba sve, da preživi zimu. I kad dođe leto, da se ne desi ovo što se desilo, je definitivno druga farba. Jer ova farba nije za to. Sad i ovaj prozor nešto isto je spao. Bogat, šta je ovo? Ovo je treći prozor, krilo koje sam došao da proverim. I spalo, evo vidite ovde. To mi nije jasno kako je moglo toliko da spadne. Također bio je veliki problem sa tim što su zidovi krivi. I sad, na primjer, ovamo imamo zid koji je ravan. To je jedno od problema što onda stvara drugi dodatni posao. Ovdje imamo zid. I ragasto je postavljen ravno sa zidom. Ravno sa zidom, što neće biti problem da se stavi lajsna i završi. Dok ovamo gore jeste problem. Jer ovde, ako vidite, ravno. Znači, naša gasta sa ovim tu delom, tu ravno. Tamo već beži nekih 2 cm. Dok ovde, na primer, ide sa cm na 5. Takođe je ovo ovde što su radili drugi majstori gore, isto mnogo krivo. Toliko da ovde možete vidjeti koliko moraju, ne znam, ovde je trebalo dođu dodatno lajsna jedna, pa onda da se kuca ovo.
da to takođe bude ravno. Dobro, jeste ovo stara kuća i sve se naknadno radilo, dobro se uradilo, samo sad stvara problem kako zatvoriti ovu gore rupu. Ako razumete na koje mislim, ono ovo ovde. Ovde mi nisi? Da. Eto nisam, da. Tu ni ne mogu da idem puno sa ovom, moći ću do tu fora. Dalje neću moći. Barem koliko možeš. Da, da. Dobro, imaš ovo ostale stubove. Sad ću da nastavim i ja. Tako da, eto, ima puno posla. Takođe, ovi ovde delovi moraju isto da se stavljaju lajsne. Lajsne. Di gume koje su bile postavljene, s obzirom, da, još jedna stvar, je tada, kada je se ovo bilo zatvorilo, nije se otvaralo uopšte, samo je stalo zatvoreno. I onda kako je stalo samo zatvoreno, bukvalno se od toplote, ova guma se zalepila za samo drvo, tu, i izvukla se napolje i sada je kao pljeskavica, vidite. Ima funkcije, ali nema toliko funkciju kao kad bi bilo onako, šira, ne tako spljeskana. Evo vidite šta se dešava. Nije se otvaralo. I onda ova keder guma se zalepi za, se zalepila za krilo. I sad je ona sva nikakva. Verovatno će morati sad opet da se stavlja dih guma, kad se ovo bude ofarbalo, onda opet trebati da se ostavi, da se osuši, da se zatvori i definitivno mora ponekad da se to otvori. Jer ako ostavite jedan prozor zatvoren, to ide kiša, vlaga, kondez, prljavštine i ostalo, dovoljno je jako da se ta keder guma zalepi baš tako. I ona izgubi funkciju da bude elastična, kao što bi inače trebala. Evo vidite ovde, ova keder guma treba da bude deblja mnogo. A ona je spljeskana. Evo vidite. Spljeskana je skoro, znači nema šta ono da, kako da objasnim da radi svoje, kao na primjer sad ovde, vidite ovo, ovde radi svoje. Dok na nekim mestima je skroz, evo ovde, ovde nema šta, spljeskana je, ide ovo isto. Ok, jer guma treba biti mnogo šira, mnogo šira, ali ona je spljeskana. Ukupno treba biti trougao, mali trougao. Pa dolazimo do zaključka takođe da, kad postoje prozori, morate to nekad otvoriti, zatvoriti, otvoriti, zatvoriti. Ako ostane samo zatvoreno, neće biti dobro. To da isto se nešto desilo. Evo vidite ovde kako se ta keder guma zalepila. Mislim, radi on i dalje svoje, ostavim ja kad zatvorim da udari na dih gumu. Dih guma, pa privuče. Vidite ovo sad. Znači, kad otvorim, zatvorim kvaku, on izađe, a dode guma, i odi još stisno na gumu. To je sve super. Ali, ne bi bilo isto kao kad bi ova guma bila onako trouglasta, kako da vam objasnim, znači ovako spljeskan i onda ima više mesta, umesto da je ovako. Ali funkcioniše guma dobro, jedino što treba da se otvara, da se zatvara to malo češće. Ovde će morati isto lajsna da dođu. Ima dosta posla, mogu reći. Vrata odlično zatvaraju, otvaraju, ili i ona takođe. Ne. Moguće da ni vrata ne zatvaraju, bogati. Ove rigle su tu, a vidite kako je ova keder guma. Tako treba da bude. Debela. Evo ovde se desilo isto to. Ova rigla je nekada zatvarala. Ovde, zatvorena. Ovde gore. Treba malo da se pomeri još. Vidite, tako, ali sad ova vrata ne zatvaraju,
imate ovu šolju ovde i ovo ovde, znači, ne hvata ga. Ne. Ne može da guvati. Ujevate, kako to? Ajde, to je problem, nema... Nema Kajla. Čekaj, imam baš napolje. On se raširio šta ovde? Ovde je sve dobro, ali sunce je grmelo jako. Ovi Prag je pukao isto. Zato je moralo odmah sve da se farba. Čudno da se vrata smanjila i da ovde ništa ne vata. Dobro, to može da se ovde odvije. Ovde imamo dobar preklop. Odvićemo šarke. Odvićemo ove šarke. Jedan krug. I na ovo drugo krilo ćemo odviti isto šarke. Jedan krug. I onda će ovo da se više zbliži. Da bi mogle ove rigle duvate šolju. To je stoji bočni zatvarač duvati šolju, jer ne vata uopšte. Baš mnogo prostora ima. Fali mu 2 mm duvati, milimetra. Tako da ova vrata zatvaranja nema funkciju. Ove šolje moraju bukvalno doći još napolje. Jer ovaj krug ovde što vidite, on ulazi tu unutra. Znači sada ovaj ima rupa, zatvori se. Okrenete kvak, on ode gore. I on je zatvoren. A on bukvalno uđe unutra, ode gore, ali je na polju i onda ne uvati ovde. Zajemno. Ali dobro, samo se odviju šarke i ono tamo će se spojiti. Također nije mi jasno sledeće, kako je mogao ovaj prozor. A na primjer ovde, ovo je puklo. Neko teo vjerojatno da otvori prozor, nije znao kako. Pa nije okrenuo ovo i puklo je. I ovaj prozor je takođe pao dole. To mi nije jasno kako se dešava. Zato mi sad ovaj je dobar. Takođe ovaj ovde gore mali. Ajde da kažemo da je 3 puta lakše od onog velikog. On je ovde, znači ova šarka ovde ga drži za visinu. On je ovde toliko nisko pao da ne možeš ni da ga otvoriš, to jest da ga zatvoriš. Vidite sad ovde udara, vidite koliko. Čak i kad ga dignem da tu prođe, evo, tu je prošao, on ovde isto kači još mnogo, mnogo više. I udara. Znači ovaj prozor bukvalno mora da se digne, što neće biti problem, samo se ova ideja odvije i digne se na gori. Imamo prostora 5 mm, to kad je majstor Steva postavljao, previše ga je spustio. Znači samo ćemo dići gori, neće biti nikakav problem. Ali moglo odmah da se uradi bolje. Također mislim i ovaj prozor da kači. Na ovaj, kači ovde na ovaj šolje opet. Znači ovaj mora da se diže, to je moglo odmah da se digne gore, da ima koliko ima prostora ovde. 3 mm će morati ovaj ide gore. Ovaj prozor da vidimo. Ovo neće ni da se otvori. Vidimo. Mora i onda se digne i on je pao. Evo vidite. I ovaj prozor može se digne milimetar samo. Malo jako. Mora će da se isfalce ovaj donji deo da se skine. I tu i gore kako bi dobili prostor. Čekaj, ako on ode dole na udara, ode dole dobar, samo ćemo ovo ovde
šolju da spustimo prema dole. Tamo nima dovoljno mesta i onda neće kačiti. Znači, evo šolje ide dole. Dobro. Ovaj prozor, ja mislim da normalno otvara, zatvara. Ovde malo udara na ovaj, što i treba tako. Ali vidimo ovde da takođe kači. To je takođe majstor Stevo. Mogao još da digne. Ali neka, mi ćemo. Zato ne treba da se žuri. Treba lagano da se radi. I da plati svoje radnike pošteno. Da mu oni to završi. Kad on ne zna, pa ja. Dobro. Molim. Moram da pokažem Stevine greške, bogati. Kad budemo krenuli sa firmom opet, nema da mi uđe u radionicu, onda mi tu nešto da me uči. Ovo je dobar. Od pet prozora koje smo pogledali, vrata, jedno krilo, dobro. Dobro. Vidimo ovaj šta će kaži. Ćemo kaficu, a? Ovo je fino. Ovo je bez greške. Samo što ovdje ima druga dig guma. Dobro. Ovo super zatvar. Idemo da skuvamo kafu. Tu imamo kolo. Ne znam, treba će voda, a? Tako. Dve šolice, idemo po vodu. Ovaj frizder ovde treba da operemo, da možemo da imamo, da pijemo, da jedemo. Ništa, pričamo o našem frižideru. Gdje to još, a? Živajte u nastavku, ljudi. Snimit ću vam šta smo dalje uradili, šta treba da uradimo. Vidite kako sam prašnjav. Pa uživajte u nastavku, kao što reče, podržite nas, lajkujte, subscribeajte se, šerajte. Ako bude trebalo šta da se radi, tu smo. Ili da popravljamo, mi sada bukvalno ovde šmirglamo, gitujemo, popravljamo, dovodimo do finiša ovu stolariju. Kratko i jasno, šmirglanje, gitovanje, farbanje. I kafe imamo, šta imamo sve. Ja sad, ljudi, malo da ručam. I onda se bacam nazad na šmirglanje. Sad imamo naš mali frižider dok se oni opere. Budu sam tamo neke burike, nešto. I neke kobasice i to. Ovdje imamo neke štangle. Neko slatko nešto, leba. Ja ću uzeti kobasak da jedem. Zatvorim frižider da se ne ugreću. Eto ga. Eto ga. Ajde ti da piješ kafu da jedeš. Sad ću da vam pokažem šta jedem. Čekamo da nam stigne još kasa. Ovo je prilomeno. Imamo i grožđe ovde. To je domaće. Sad. Ovo je burek od juče. Ja baš kažem, ne znam da li je bolji danas ili juče. Vidite ga. Ovo. Sjenica, kako kažete. Ovo. Male kobasice, ne znam kako se zovu narodne, ja ih volim, one su ljute, ali ove ljute, ima li narodne, da, valjda što te, one su ljute, to, ovo,
bela domaća kobasica. Malo skuplja, da kažemo. Ali vrh ima belog luka unutra. Evo ti reklama, brate. S jogurtom. Fru Vita, sorbeto, jogurt, citrina. Ne znam šta to znači, ali mnogo mi se sviđa, lepa. Najlepša je kad je hladna. Ne možete je peći zato što kad stavite da se peče, ona se istopi. Imamo mesnog narezka. To ćemo isto. Sad, kako ovo da izvedimo, bogato. Neću. Lepša mi je bela kobasica. Da vam pokažem trik kako ovde zatvorite sad. Vratite ovo nazad. Ovako. Uzmete ovaj. Ovako. Stisnete. Uzmete ovaj ovako. Stisnete i okrenete ga. Tako. Sad je zatvoren. Pa jo. Znači ti povećano. No. Nisi ti oče voneš ovdje, niti stavio kapu. Pa nisam, stavio sam ti vodu. Vaaa. Vaaa, šta vaaa? Džubre je. Što su me džubre? Zašto jedem? Ja dok sam radio, ti si jela. Sad kad ja jedem, ti piješ kafu. Znači imaš već dve pauze. Mojna je prva. Počinje da se raspada kako se greje. I dalje je hladno i sviđe dve, ali ono. Da, rekao sam vam ljudi da ćemo krenuti sa treningom uskoro. I bukvalno u kombiju danas nađem neku spravicu za trening, nešto. Više me nekad i ne čudi kad nešto zamislim pa postavim. Ono. S obzirom da kući imamo cementa i to, neko da namestim i tegove još. Plus jedna spravica za vežbanje donacija, hvala lepo na tome. Nisam to snimio, vidjet ćete tu spravicu kad budemo krenuli s treningom. Da mi kažete uopšte kako se koristi, da ne mislim da znam. Nije nešto ono da kažeš teška, ali verujem da ono kad radiš više serija, ima nekog značaj ulova. Ti da te otvorim još? Jel tu? Zuli. Učiš budeka malo da ti vratim? Ti si meni dala. Jogurt mi treba. S jogurtom je lepša ovo sve. Ste dobro, braćo. Nije namerno.
Ništa, ja vas pozdravljam, završavam sa Hasom, pijem kafu i vraću se razad na posao. Gledajte nastavak za još. Hoćete vi malo belako bašiti? Da, evo, jed. Pa otvori usta! Ljudi, radimo. A ovde možete videti stup koji je ošmirlan, izgitovan, ali ovaj ne je ofarban. Zato se vidi sad ova razlika u boji. Također sad ove sve stubove ovde do kraja smo ošmirvali. I s ove strane se vidi. A tu gore ovo belo što vidite, to je sad svetlo, ne zato što ima gitvit svetlo, zato što nema farbe. Jer smo i farbe odmah ošmirvali kako smo šmirvali i bit. E, ovde mislim gitovano jeste. Pa se vidi malo žuto i ovde se vidi sad ova bela boja što nije ofarbana. Do ovde smo se uradili, takođe vidite ovde koji gitovi su unutra bili, vidite koje rupe. To se treba da se izgite. Ovo gore sam takođe sve prešao, to opet što je svetlije, to nije git nego drvo koje nije ofarbano. Ovde sam sve prešao. Vidite koje strupe bile. Sad imam samo ovo gore, do kraja tamo, i ovu gred ovde, i ovu gred ovde. I onda dalje imamo, vidite ovo. Draga gitoje. Gde? Gitujem sve krive rupa. Ovo je izgitovano sve, jeste. Ovaj, možda se malo bolje vidi sa prednjom kamerom. Znači ovo belo, to je čisto drvo, ovde je ofarbano, pa zato takva razlika, ovo je sad čisto drvo, treba sa farba. U svakom slučaju to će doći sve u svoju boju, ovaj na vreme. Gledajte nastavak videa pa ćete vidjeti kako će izgledati. Ovo smo takođe ošmirglali, sve, to je prašeno. I ovo isto tu. Znači imamo samo za sad to, to i to. Ovamo imam isto gore ovo da prešmirglam, ali nije strašno. Ovde takođe gore imam da prešmirglam, ali nije strašno. I onda imam ovo ovde, ovaj stub i ovo tu gore. I ovde unutra kad uđemo ima samo ovaj gornji deo. Ovde takođe ima neka rupa, ne znam kako će to majstor da sredi. I vidim sad i ovo će trebati malo da se ovo išmirilo još. Ali dobro, uradili smo, kažemo, pola je ošmirilano. Možda malo više od pola. I sa unutrašnje strane isto ima da šmirilamo. To ću ja sada izudaram. Ovamo sam završio sve, tako da mogu da pređem na ovaj ovde deo. Za jedno sat vremena ovo će biti ošmirlano, verujem. Pa i onda će početi da se gituje. Hvala svima koji gledate ovaj video, gledajte nastavku. Da vidite još šta će biti. Tek smo na početku. Pa malo vam snim napolje. Padala malo kiša. Vidite razliku između ove boje tu. I ove boje tu. Nešto naknadno stavljeno. I ovdje isto ima užasne rupe. Snimit ću vam to s polja kad budem otišao. I ovdje isto. Sam mora se gituje ba. Da. Je li to ona stolica što se klima? Ne. To je mala stolica, je vani. Kaži da su čvrsta? Ove dve su čvrste. Ne, tamo je klimala. Tam sam je prebacila. Dobro. Ništa, ja sad rešavam ovo ovde. Ništa, ajde vam snimim malo kako ja radim nešto. Samo kuda počinjem. Ajde ovo dole ćemo. Da. Opla!
da vidite kako će to da izgleda. Sad kada ga skinemo, vidite samo koliko prašina ovdje ima. Idemo. Čekaj, stavljamo. Onda dolar nije majster vitao, vidi ovo, brate. Nemo što je drvo ubačeno, vidi što je starije za milimetar. Šta? Ja sam bre majster i pozao. To je ti i ja zajedno. Svo majstorčine, šta je ovo, Bog. Nemo više problema. Majstro, maj vidio da je dodato drvo, da rigla bude starija, a šrafovi nisu ni zavrnuti. Od danas, brate, ne slušam savete od ovakvih majstora, fuš majstora. Ima da radim onako kako treba, ne kako oni kažu. Jer ako radim kako oni kažu, ništa neće biti dobro. Ja, vidio da... Mora da se menja keder guma. Vidi ovde ne... Ovde su sekli šolje. Ovde su sekli šolje i sekli su... keder gumu, brat. I dalje kači. Bolje da si pomerio šolju gore još, bogati. Strašno. Ovako ja nikad ne bi radio. Nikad, ba. Ali dobro. Ma naša nije sad tu da pronalazimo greške, već da ih popravljamo. Ovo je dobro da znamo i umemo kako, ali... Ja kao prvo... Ovako nikad ne bi radio da moram dupli posao da radim. Već bi radio polako i... Redom se išao. Naprimer, ovde
Nije ni izgitao, nema rupa. Što više gledam, to manje imam volju da radim, ali dobro, s obzirom da nije naša da nalazimo greške, nego da popravimo, to ćemo i uraditi još ovaj put. Onaj... da. A ovako mi da radimo nećemo, ne. Jer eto što se posle desi kad se radi ovako. Old school. Desi to da bude problema. Prvo sam majstor nije trebao da dozvoli da se farba ovu boju. Jer ova boja nije za spolja. Drugo, treba je da misli na toplotu i spoljne uslove. I također i git koji koristi da ne bude svetliji. Posle da mora da se umjesto nastavlja dalje. Prvo radi ono što se već odradilo da bi se nastavilo dalje. Ali dobro. Mi ćemo svakako naših 2000 dinara dana zaraditi. Dobro, 1000 dinara ja, 1000 dinara ona. Samo zato što smo dobre volje. Morat ćemo dobiti nešto još, onaj, za uzvrat. Vjerojatno ćemo isto Steva da nam plati sudske troškove meni. Da doda još nešto tu što treba, što će da bude. Vidjet ćemo. Ali najbitnije sada, pitanje glasi, a to ću i da snimim uveče kad budem došao. Vi koji gledate ovaj video, gledajte do kraja. Baš da vidimo kad budemo došli kući, da li ćemo dobiti 2000 dinara. Koje su dogovorene. I također, s obzirom da je video sakupio 500 pregleda na kojem sam snimao kako sređujem bradu, sad vidite da je porasla, snimit ću vam video kako sad sa... Dok mi je ova rupa ovdje. Treba malo da se očešlja. Sad ću vam snimim još jedan video kako se ja brijem, kako sređujem bradu, kako... Sve ne znam što je ovdje. Dobro, to se dlake malo od prašine iskrivila. Dobro, snimat ćemo video definitivno da vas obavestim kako to ja se brijam i snimit ću vam na kraju da li ćemo dobiti pare. Vraćam se na posao, ljudi, vidimo se u nastavku. Vidite što sam se isprljio, sad sam od prašine. Teško. Idemo dalje. Imamo primjer ljudi što se dešava sa farbom koja je sa završnim sjajem, bukvalno se ovako skida. Evo vidite ovdje. Nije to to. Također ovaj ovdje limčić nije dobro urađen, stavljen, sav isečen. Ti to uzeo moju cigaru? Ne. Gorno je. Sve smo šmirglali, vidite ovo sve izgitovano. Nemamo blic. Sad ćemo da ga upalimo. Ovo je sve izgitovano. Ovo šmirglo ne izgitovano. Ovo što vidite belo jako, to je bukvalno od... ovaj... prašine od tog belog gita što je bacio sa strane. I ovdje je sve izgitovano, kao što vidite. Ali ostaje taj git prvi unutra, taj beo. Što verujem da će dobiti tamniju boju. Primeti se ovdje kad se bude lakiralo. Također sam ošmirglao ono što sam rekao. Ovaj stup ceo tu do kraja. Zajedno sa ovim ovdje. I popravio sam ova vrata koja nisu htjela da zatvaraju. Sad zatvaraju. Šta sam uradio? Ove šarke ovde, ove tri, sam odvio na krilu i krilo je otišlo tamo. Taman toliko duvati ovde kad se zatvori ovo ovde. I sad, znamo koliko to preklapa, ne mogu baš da vidim najbolje, ali vata. Jedini problem je šta,
vrata dole udaraju. Figura kolica. Kući malo smo kupili da jedemo. E, imamo i sira za picu. Vidi ovog. Kačkavalj. Jaja, braće moja, su... Koliko su bila? Ljubavi? 89 dinara. Da. Čekaj, u jednu kutiju... Stani. U jednu kutiju ima... Onaj... Već je odnala. Tamo one dve kutije ima, sam stavio unutra jednu ljutu papriku, brate. Sad ne znam u kojoj. Imamo kobasice neke i to. I viršle. E, to stavi tamo sa strane. E, znaš kako su lepe ove hot dog, ove. Imaju lep ukus. Nisu one obične. Ja sam još i tate rekao kaj, ove, kaj uzimamo te od hot doga kad su one put bile ljuta, a to je stvari kad su bile, koji su ti htjela da uzmeš. Pogledali video do kraja, hvala vam najlepše. Bili smo, radili smo, kupili smo Hasa. Mama nam je malo spremila sobu i upalila nam je klimu. Vidimo ovde nam je zakačila ovo ovde, hvala mami što nam je malo spremila dok mi nismo bili tu. Tu je šapica Hvala vam svima koji ste gledali, evo je šapica. Beži, trči tamo, sad letiš. Onaj, vidimo se u narednim videima, sutra idemo u 7 ujutru takođe da radimo tamo. Ovaj, nismo imali struje takođe, pa smo malo duže, onaj, to smo mogli smo više da uradimo, no što jesmo, jer struje nije bilo bukvalno na kraju. Tamo smo mogli da je bilo struje da uradimo i taj poslednji deo što ima, ali dobri, sutra dan, sutra u 7 sati mora da smo tamo. Pa nastavite da gledate ove videe koje snimamo, nama će mnogo pomoći jer želimo da na YouTube-u takođe krenemo opet da zarađujemo i snimamo sve to što radimo. Mama je namestila ovde i male zavesice. Sad bar neće sunce na roka. Cool man, ništa ljudi, idem da sklapam video, vi ga gledajte, vidimo se u nastavku, ćao!